šta misliš o medijima u Srbiji? Ja mislim da su 80% medija i novinara u Srbiji korumpirani. Znam po sebi šta su mi uradili. Šta mislite o medijima u Srbiji? Šta mislim nešto specijalno. Mislim, pišu u suštini žuto, ono, žute štampe, većina. Mislim, neke stvari. Ono, i danas i to, to je kao malo zbiljeno i ovo sve ostalo. A mislite da su informacije tačne? Mislim, većinom nisu. Mislim, ili da jesu naduva, mislim. A novinari, kako ocenjujete novinare? Pa znam par novinara koja u suštini neki rade okej. Okay. Zavisi u kojoj redakciji i šta rade. Mislim, znam iz Kurira, znam iz Novosti. Znam, znači ima neki ljudi koji rade normalno svoj posao, ima neki koji možda izmišlja, ne znam, možda je to u sastavu njihovog posla. Praktično izgubili potpuno poverenje u sve, pa i u medije. A moja generacija, znate kako, ja sam mnogo starija od vas, mi smo navikli i onda, pred 30 godina, da čitamo između redova, to se tako kaže. Ne znam šta da kažem, zavisi koje novine. Ja sam recimo Vreme, Danas, to sam rado čitala. Nekad sam čitala Nini, imala sam poverenje. Sve da vam kažem, zavisi i koji novinar. Imate uvek neku grupu novinara kojima verujete. Ne mogu ništa da kažem ni crno ni belo. Jednostavno, ne znam šta da kažem. Plaćeni, rade za stranke, ja to stvarno ne znam. Verovatno da je tako. Eto, nemam šta drugo da kažem. Sebi to prepustim da li da verujem na neku vest ili da ne verujem. Jer, hvala Bogu, imam mišljenja o svemu. Pa, mislim da su korektni. Da pokušavaju da pronađu istinu. Znači, da istražuju, rade, trude se, znači, da ispadnu realno. Da. Čitate novine? Da. Internet. Mislite da su informacije tačne? Pa dobro, to se osjeća šta je tačno, šta nije, šta je realno, šta ko gleda samo da proda, znači to se osjeća u prilike. Ali ima mnogo zdravih i dobrih novinara, naravno. Ja mislim sve dobro o medijima u Srbiji, ali treba da povedu računa za starije ljude i starije ljude treba da vode računa i da pogledaju malo kako oni loše žive. Pa ne znam, nisam ne čitam previše novine i ne pratim medije, ni televiziju, ni štampane, ni televiziju, tako da nemam neko mišljenje o medijima u Srbiji. Medijem smatram da je previše, kako bih rekla, kliše neki stoji, samo zna se već u čemu ko rukovodi medijima, tako da trudim se da ih izbegavam i to je to. Šta mislite o medijima u Srbiji? Mislim da piše ko šta hoće i to je to.